Ja sam Aleksandra Majkić, a ovo je emisija Pismo glava. Emisija o vama, sa vama i što je najbitnije, zbog vas. Dobrodošli u emisiju Pismo glava, koja se večeras zove Ja sam ciganin. Ne želim na nemačkom da kažem, zato što bi to bio nemački sa rumskim naglaskom. A nije slučajno što se baš tako zove. Naime, u tom malom sremačkom gradu zvanom Ruma rodio se i jedan period bitisao jedan Rom koji ne voli da se tako zove, koji voli da se za njega kaže da je ciganin. Snimio je svojevremeno jedan kompakt disk u Austriji, u Beču, i taj disk se upravo zove Ich bin Zigeuner. Eto, ipak sam nekako prevalila, nadam se da nećete zameriti. Dakle, ja sam ciganin. Znate, u petak je u tom istom malom sremačkom gradu održan jedan izuzetan koncert, humanitarni koncert na njegovu inicijativu, a sav prihod sa tog koncerta trebalo bi da ode za vrtić u koji će pohađati rumska, romska deca. To je jedan zaista kuriozitet, pogotovo stoga što ne sećam se da sam negde čula da negde tako nešto postoji, ali evo ovaj mali sremački gradić sa velikom dušom, sa velikim srcem jednog cigojnera, eto to će uskoro da ima. On je ovde sa nama i naravno sa svojim prijateljima. Biće malo priče, biće možda malo više muzike, nadam se na obostrano zadovoljstvo. A kad smo već kod zadovoljstva, meni je posebno zadovoljstvo što je u našem studiju, što je u mojoj emisiji, gospodin Pera Petrović, zvani Lepi Perica. Dobroveče, gospodine Petroviću, dobrodošli. Dobroveče. Pomenula sam koncert koji je održan u petak. Ja sam onako šturo objasnila o čemu se radi. Pa evo, volela bih da vi kažete nešto više o tome. O kakvom je to vrtiću reč? To je, naime, ja radim jednu svetsku socijalnu politiku i onda sam došao do jednog zaključka da bi trebao nešto da uradim i za Rumu. Za svoj grad? Za svoj grad, sigurno. Radio sam više za sve što se tiče ostale Evrope, sve druge zemlje, ali za moj grad ništa nisam uradio, i tako da je došlo do toga da bi trebalo nešto da se uradi, ali s pomoć dobrih ljudi, kao što je Crveni krst i komunalac u Rumi, to se obistinilo sve moje želje koje sam ja. Mada to još nije projekat je urađen, završ treba uskoro da se otvori, ali idemo dalje što se tiče poboljšanja života Roma ili Cigana na teritoriji opštine Ruma. Malo pre ste rekli da ste na svetskom nivou mnogo toga uradili za vas Rome, a u svom gradu niste ništa. Ja se ne bih složila sa tim, moram odmah da vas ispravim. Vi ste sa svojom violinom oplemenili duše mnogih vaših sugrađana, svirajući po Rumi. Znate na što mislim? Znam, ali lepo ste rekli to. To je nešto drugo. To je nešto drugo, ali znate, svi u svetu znaju da cigani znaju da igraju i da pevaju. To zna ceo svet. Ali gladna usta, prazna duša, ne može ni da peva ni da igra. U tome je poenta. Zato sam i radio na tom projektu da se nešto poboljša koliko može toj deci i tim ljudima na kraju krajeva. Pričat ćemo o tome svakako nešto više. Sada predstavimo vaše prijatelje koji su sa nama u studiju. Naravno, u ovaj studio, kad bi došli svi vaši prijatelji, ovih 300 kvadrata bi bilo veoma tesno. Sa nama je gospodin Bela Kurina, inače predsednik Skupštine Saveza udruženja Roma Vojvodine i predsednik Romske demokratske stranke. To je dobroveče i dobrodošli u naš studio. Ovo je jedna novina, je li tako? Romska demokratska stranka. Jeste. Kako je došlo do osnivanja i zašto? Pa, vidite, odmah vam govorim konkretno, ne mogu da odugovlačim. Evo, sada se dokazuje, znači da Romi sada imaju veliku, visoku cenu i jako smo cenjeni, to jest pred izbora. A posle izbora, ponovo isto, po starom, Romi nemaju nikakva prava, niti se radi o poboljšavanju i uslove životne sredine Roma, pa nas je to i natrebalo da svu odgovornost preuzmemo sami.
Vi ste i predsednik Skupštine Saveza udruženja Roma Vojvodine. Koliko ima udruženja? Evo, ja bih samo, ako mi dozvolite, ja ne bih danas želeo mnogo da pričam o Savezu udruženja Roma Vojvodine, jer ja sam čovjek koji poštuje zakon i statut i naše predsedništvo nije upoznato sa ovim i nisu mi dali odluku. Ja kao predsednik Skupštine nemam prava bez odluke, niti želim da pričam o udruženju. Ja dobro, možemo na oficijalno koliko ima udruženja? Pa, znate šta, ima nas negde, na teritoriji Vojvodine ima nas negde oko 34 udruženja koji su u sastavu udružene sa udruženjem Vojvodine, po svim regijama i gradovima udruženja. Dobro, koji su sad po vama najaktuelniji problemi? Pa vidite, rekao sam malo pre da najaktuelniji problemi su poboljšavanje uslova života, to jest na, što se tiče obrazovanja Roma, zapošljavanje Roma i itd. Jer ovo je najbitnije i evo, mi smo zaista osnovali tu stranku da bi mogli da uradimo po tom pitanju i više. A sa nama u studiju je i Mitar Petrović, koji je muzičar, svira kontru i ono što najbitnije, sin je Perice Petrovića. Prvi, je li tako? Ne, drugi. Drugi. A reci mi, kako je to biti sin ovakvog oca? Ovako komplikovanog oca? Ja mislim da svakom detetu treba drago da bude, da ima takvu tatu. Da bi svako poživio da ima takvu oca. A kada je reč o nekim muzičarskim dometima, da li si nekad planirao da ga dostigneš ili si davno digao pa, ruke od ne toga? Ne možda kažem, to se rađe jednom u slobodi. A šta je ono najviše što se dopada kod tvojeg oca? Pa zato što kao čoveka, kao muzičara? To je originalno. Znači, kakav je takav. Nema laži. Nema foliranja, ni u porodici, ni sa prijateljima. To je tako i gotovo. Pretpostavljam da ga zbog toga vole i prijatelji, a i porodica. Pa i vi sami znate, Rumljaka ste to, da je mnogo cenjen u Rumi, da ga mnogo ljudi gotivi vole. I voleće ga još, i bar još 50 godina. A otkud to da nije violina u vašim rukama, nego kontra? Ja sam ovo našao, tata se boja od njega, bolje od njega. A da ste kojim slučajem poželi da svirate harmoniku? Pa, ja sam jako kasno počeo da sviram, svoje 19. godine, što sam u školu, završio školu, ono mi znači, krv nije voda, znate. Povuče, jel? Da, povuče to i krenuo sam tatinim stopom i tako, s tatinim i dedinim. Je li naporan on kad se svira, kad se mora dugo svirati, pa nema pauze, nema odmora, a on kad se dohvati violine, to... Pa mi smo za njega vojnici, kad u pitanju svirka i posao. A posle svirke mi smo drugari, sve to u redu, a kad je u pitanju svirka, znači mi smo vojnici, oni generali. Onda vam baš i nije lako. Dobro. Sa nama je gospodin Bata Jovanović, harmonikaš. Dugo godina nosi taj instrument, ako se ne varam, jedno od 30-ak. Počevši od onih školskih dana, je li tako? Jes. Pa do dana današnjeg i koliko dugo Bata svira sa Pericom Jovanovićem? Sve ukupno sviram već u kafanama jedno 30-ak godina. Moj prvi početak je bio sa Pericom. A znači od prvog dana sa Pericom? Da. To je bilo, imao sam jedno 13 godina. Počeli smo prvo svadbe tamo vamo, pa onda već od 16-17 godina već sam počeo po restoranima sa njim da sviram, po kafanama, kod mačka i tako, šta ja znam. I naša saradnja je bila sve dok nije do njegovog odlaska u inostranstvo, Kanada, pa vi svirate Austrije, i bez njega, tako. Ali čim on da. Se pojavi, vi ste onda njegovi. Čim se on pojavi, on je za mene uvek kapelnik moj ostao i ostaje do kraja, kaže ono.